代表了爹那个事儿。没有的，就是这个。哦。明年准备开始。没有事儿。To će biti nešto ono jako pum, znaš? Da. A ne? Prvo himna. A ne su se ovdje sam i možda je Moraju se napnuti. Što je vruća? Protestiraj. Ne imam pojma. Ne vidim koji. 12. Ovo je neki fail. Piše 12. A ovdje šta mi se sad okrenuo? Ne može se. Ma imaju broj 12, kako nemaju? Imaju broj 12. Ovo je neviđeno. Ovo je prvi put do sada. Da. Šta sad i oni? Ajde. Pregrijeće mi se kamera povuk kada kon dođe. Šta će doći jedan vesla, klinac će doći. Pa šta su sad i oni stali gore, ne smije pred njima biti niko.
bar je tako bilo rečeno. Pa evo nije mi jasno što radi. Ja bi brže veslo ovog te. Da sam vesla, ja bi išao brže od ovoga. Ovi ovo rade na mjeru. Pa je. Pa čiji su Antonio, vidiš? Ne znam. Ne znam ja te zastave. Pa piše li što na neđe na internetu ima ko je koji broj bio, mora bi. Ne znam ko je broj 12. Pa, sad bi ja diskvalificirao, ne bi moguće da ovdje. Pa možda neću, do nič. Pa trebali bi diskvalificirati. Pa idu oni vamo podnost i onda će da ne krenu. Nije dugovno. A dobro, ja sad... A dobro, nije to nešto... Ja ne vidim, će se sad nastaviti da ovi ne mogu izaći. I na kraju se namještaju, i će duvani. Ma i će vraži mate, već da su samo samo da ovo zemlji, da ovi ne mogu izražati. Bože se. Trebala biti automatska diskvalifikacija. Pregrijala se. Jer sam rekao da će se pregrijat da budu krenuli. Gledaj, Marta! Aj, aj, ti život. A jesam ju trebao ladit u vodi. Pregrijala se, bila sam gasna.